Ognjene šampione, dobrodošao. Hvala Bojo, našao. Informacija koja je izašla zaista bila, što se našeg sporta tiče, posebno tebe, tvog oca, tvog kluba, veoma značajna. Našao si se među najtalentovanijim, najboljim mladim bokserima i kako je rekao predsednik, to je jedan novi način rada, da se napravi uvid u to šta imamo od talentovanih boksera i ti si potencijalni putnik za Los Angeles. To je olimpijada 2028. i tvoji rezultati su, da tako kažem ti, otvorili vrata do priprema. Pre nego pričamo o pripremama, samo da bacimo pogled na prošlu godinu. Šta je to što je bilo najznačajnije? Najprve u boksu. Pa, prošle godine pre svega mi je bilo najznačajnije Balkansko prvenstvo, gde sam uzeo srebrnu medalju. Mnogi su ispratili, bio sam pokraden u finalu, ali neću o tome. Zauzeo sam drugo mesto, što je veliki rezultat za mene što se tiče boksa i dalje karijere. Bilo je još nekih takmičenja koja nisu na tom, da tako kažem, nivou, ali ljudi koji rade u Boksarskom savezu prate te sigurno dugo i ti se našao na ovom spisku među ovim kandidatima i bio na paliću proteklih dana. Tako je, pa imali smo pripreme, da kažem, prve sad u ovoj godini, imat ćemo još, krenuli smo sa radom, kažem, vi ste isto napomenuli, ta olimpijada 2028. Mi smo ta generacija koja je udarna, vjerovatno savez će pomno pratiti naš razvoj, ali još ništa nije sa sigurnošću, jer lagano tu može sve da se promeni i da se smene borci do tada. Mi težimo i guramo ka tom cilju da odem u Los Angeles i daću sve od sebe da tako i bude. Da li si sanjao ili ne, ali otići na olimpijadu, to je san svakog sportiste. Ti si dečko koji je racionalan, skroman i u ponašanju, vredan u radu, tako da pretpostavljam da je ovo cilj za koji se živi. Tako je, naravno, ja kad sam čuo te vesti, stvarno bio sam presrećan, ne volim previše unapred da gledam, imam ja svoje ciljeve i svoje budućnosti i gde sam krenuo, ali prvo događaj po događaj, korak po korak, pa ćemo da vidimo šta će da bude. Ovo je novo nešto, vas 15 ste bili tamo, od 15 do 18 godina, naš selektor, potom trener iz Kazahstana, je li tako? Da, da, tako. Da, to je dobro što je Savez uspostavio takvu saradnju, tako da verujem da je tu bilo i dosta toga novog za tebe, bilo je sparinga. Šta je to što si tamo doživeo, a što smatraš novom vrednosti za tebe? Pa, verovatno ste i vi propratili prošle godine, krajem godine smo bili u Rusiji, u Jermeniji, Savez je to sve obezbedio i stvarno je bilo nezaboravno iskustvo, sa najboljim na svetu smo tamo sparingovali, trenirali, da kažem, u istoj sali i to će da mi ostane, da kažem, pamćenje za ceo život i sport je baš zbog toga lepo, zato što se upoznaju novi prijatelji i idu se na razne događaje i tako. I ove godine, kažem, doveli smo trenera iz Kazahstana, jer Kazahstan je sila u boksu i verujemo da će nam previše, da će nam mnogo pomoći za dalje rast i razvoj u našem boksu. Sinoć sam razgovarao s tvojim tatom, inače trenerom Marinom Antićem. Ti si se borio u dve discipline, i u karateu, u kickboksu i u boksu. Marijan kaže da ćete se više okrenuti boksu, olimpijska je disciplina, evo i ovaj poziv. Kako ti lično to deliš u svojoj glavi? Pa da, borio sam se u kickboksu i u boksu. Svi znaju, mislim većina znaju da sam bio prvak sveta 2022. u Italiji, u Lido di Jesolu. Odlučio sam da se malo više prebacim na boks, jer ipak je to olimpijski sport, olimpijska disciplina. Veći je rezultat samim tim napraviti nešto u boksu kao olimpijskom sportu i odlučili smo da se posvetimo tome, da treniramo, da baš zbog toga da odemo na olimpijadu, jer to će biti verovatno najveći uspeh, najveći san. Kako tvoj um, tvoje telo
tvoj talenat, tvoj pristup borbama, kako razlikuje boks od kickboksa i da tako kažem, gde mu je, odnosno gde ti je, gde si jači, gde si na svome? Pa iskreno da vam kažem, kickboks, da kažem, više je grublji sport i dosta jači, da kažem, i treba više možda kondicije za amaterski Ovo je pričam. plemenita veština. Da, za amaterski, a generalno ja ni ne osjećam neku razliku, jer i tamo i ovamo sam postigao neke rezultate, imam već preko 80 mečeva ukupno kad spojimo, i onda nije mi problem biti ni tamo ni ovamo, ali kažem, samo zbog olimpijske discipline smo se prebacili boksu, jer smatramo da možemo mnogo više da napredujemo. Ja znam kad je Tadija Kačar bio ovde, razgovarali smo, tema je bio Saša Nikolić koji je isto kao ti bio u obe discipline i tad je tada savjetovao boks, dobro on i svoje vizure to. Šta kažu tvoji treneri? Pa, slažu se i sa mnom i sa mojim ocem. Imam pored oca i Predrag Peđa Radjelović mi je trener. Svi, da kažem, zajedno smo dogovorili to, seli smo, napravili smo plan za u budućnost, odlučili smo da ćemo boksom više da se okrenemo ka boksu, da možemo, kažem, opet za olimpijadu da se spremimo, jer te 4 godine sad je taj pripremni period, ciklus, koji moramo sada da damo sve od sebe da bi otišli tamo. Ti si došao u petak, već idućeg petka imaš zlatnu rukavicu. Da, evo sad sam u periodu skidam kilažu trenutno, treniram 2 put dnevno, korigujem ishranu, treba sad da boksujem zlatnu rukavicu koji nije ni malo slab turnir. To je međunarodni turnir, dolazi iz više zemalja. Posle toga idem za Budvu na pripreme, kažem, međunarodni kamp, a onda imam svetski kup pod imenom Jadranski biser u Budvi u Crnoj Gori. I to je jedan od najjačih kupova trenutno u svetu, tako da i tamo se nadamo velikim rezultatima. Ti si učenik kog razreda sad? Ja 2. godina srednje škole. Druga godina, obaveza ima, imaš razumevanje škole, ili tako? Pa imaju svakako, bez njih verovatno ni ne bi mogao toliko da odsustvujem. Dosta mi izlaze u susret, da kažem. Od ove godine, od početka ove godine, išao sam samo mesec dana u školu. I hvala im svakako zato što me opravdavaju i izlazim u susret da bi mogao da nastavim sa svojim radom. Dobro, ali sama pomisao, činjenica da i škola i grad imaju olimpijskog kandidata ili olimpijsku nadu, to je za poštovanje, pretpostavljam da će to i grad i sportski centar prepoznati. Malo pre si rekao, skidam kilažu, potrebno je da se kontroliše i ishrana i težina i tako dalje. Ti sad u nekim vodama, da tako kažem, da ništa više nije slučajno. Da. Pa nije, sad da kažem, gledamo sve računamo unapred, moramo da, sad je, da kažem, već sam ušao u mladince, ja sam za one, ne sledeće, ali one tamo godine već ulazim u seniore, što je ono, da kažem, najveća starosna grupa, i sad već više nije zezancija, kreću opasni udarci, moramo da se pazimo, da se skida kilaža, da bi ostali na tome gde jesmo, jer boks je sam po sebi plemenita veština, ali ako nismo dovoljno pažljivi, možemo i da se povredimo. Ove godine se takmičiš u kojoj starostnoj kategoriji? U mladinci do 60 kg. Omladinci. Jer tih 60 kg možeš da doneseš na vagu ili... Pa mogu, trudim se, krenuo sam sa 66, sad trenutno imam 62, skidam već 3 nedelje unazad. I trudimo se naravno da stanemo na vagu sa 60 kilograma, da budemo sveži i To zdravi nije što se lako. tiče. Pa nije lako, ja 6 kg gubi se i snaga da, i... pa zato krećemo ranije da skidamo, da bi imali snagu, da budemo zdravi, spremni za meč i da Kad skidamo. treniraš ovde? Ovde kad sam, pa pošto smo moja škola, da kažem, svi idemo samo u prvoj smeni, treniram ujutru pre škole, pa posle škole odmaram i onda uveče imam opet trening. Sad ovaj mesec mi je bio baš naporan, imali smo jake treninge. Sad ova zadnja nedelja što su ostala ova 2-3 dana, verovatno ću malo da se relaksiram
i idem na Zlatnu rukavicu da dam se od sebe. Ogi, čeka te sledećeg časa u školi. Hvala ti što si došao. Evo ti ruka, srećno, i očekujemo dobre informacije iz Kraljeva sa Zlatne rukavice. Naravno, daću sve od sebe da budu najsrednije. Samo napred. Hvala vam puno.